Dobar dan i dobrodošli, dragi prijatelji. Dobro večer ako gledate reprizu ovog programa. Pa, hajmo na početku malo da se osvrnemo na sportska dešavanja i događaje. Dakle, fudbal, mlada reprezentacija Srbije, katastrofa. 6-1 poraženi od Nemačke, maltene završili ovu priču na evropskom prvenstvu za mlade fudbalere do 21 godine katastrofalnim porazom. Još gore, čini se da ono ni na šta nije ličilo što smo gledali, nepovezane igre, iako u našoj reprezentaciji imamo jako zvučne imena, bilo je individualno dobrih poteza, ali od same igre na terenu apsolutno ništa i potpuno opravdana pobeda Nemaca, čak sa 6-1. O tome govori i broj šuta u okvir gola. Mislim da smo imali samo jedan, odnosno dva šuta za 90 minuta. I eto, da nije bilo onog penala i pogotka koju je postigao Andrija Živković, naš Nišlija, možda bi bila to apsolutna nula. Dakle, eto, još jedno razočarenje kad je reč o fudbalu. Za razliku od fudbala, danas naši vaterpolisti na Banjici se bore za polufinale. Igramo protiv Kanade, četvrtfinalnu utakmicu sinoć u lakšem treningu. Ono što kažemo, uspeli smo da veoma lako sa 26 pobedimo Kazahstan i veoma spremni, čini se, što jako dobro i motivisani, ulazimo u trku za osvajanje svetske lige, a volili bismo nekako da se nađemo u toj priči sa Hrvatima, koje smo već jednom pobedili sa 11-10 u grupnoj fazi takmičenja. Što se tiče kvalifikacije za Ligu Evrope, ono što juče je stiglo od UEFA nije dobro, ali na sreću ostale tri tribine biće otvorene za gledalce. Južna tribina je suspendovana protiv Flore 18. jula na stadionu Čajir. Navijaće se sa zapada, istoka i severa. Dobro, neka budu ispunjene te tribine, bit će to dobra publika, ali morat ćemo da vodimo računa o pirotehnici, jer su ta pravila jako stroga, a to su nam zamerili u onoj utakmici sa Makabijem. Ako prođemo Floru iz Estonije, dobre su šanse da igramo protiv Eintrachta i to će biti praznik fudbala u Nišu. To je što se tiče sporta. Ako imate neki komentar na tu temu, samo izvolite. A u ostalom, telefon je otvoren narednih 10-15 minuta i za eventualno neka druga pitanja. Ovih dana se dotičemo radova i režim saobraćaja je jako otežan. Čuli smo jutro svi od našeg saradnika iz Luk taksija, naročito na nekoliko mesta u centru grada, u Lešnjaninovoj ulici. Završava se asfaltiranje, ali se građevinske mašine sele u Vardarsku ulicu, a potom i kod Kičeva duž ulici Jovana Ristića, na trgu Pavla Stojkovića, sanacije oštećenje kolovoza, boga bi potrajaće, radi se na potezu od Dušanove ulice ka trgu Kralja Aleksandra, paralelno se rekonstruiši toplovod duž trotoara. Čitav posao u ovom delu grada biće završen u narednih 20 dana. Idemo sa drugim vestima, a vidjet ćemo nešto kasnije i dodati dodatno obaveštenje o promjeni režima saobraćaja. Samo kompjuter malo da nam proradi, pošto je zatajio trenutno. Evo, obavestit ću vas da je danas dan muzike u Nišu i koncert na 5 lokacija. Niš slavi dan muzike, 10 godina se taj dan obeležava. Čitava priča kreće u 18 sati iz gradske kuće, lepota nacionalne muzike, program izvode profesori i učenici muzičke škole u Nišu. 19 sati, Dečiji centar, učesnici Majske pesme i hor Vilenjaci. E sada, bit će zanimljiv u Obrenovićevoj ulici od 7 uveče do 11 uveče, bogat program. U Obrenovićevoj ulici hor Čarolija, zatim Aleksinački hor Šumatovac, Petar Božančić, zatim Niški kamerni hor, etno grupa Niško zone, zatim pop-rock muziku donosi nam grupa Voice, a bit će i ove moderne rap muzike, Komnul 18. Sve se to dešava, dakle, u Brenovićevoj ulici. A pravi spektakl muzički, nešto potpuno novo i sjajna ideja koju će, nadamo se, večeras više nego uspešno realizovati muzičari Niškog simfonijskog orkestra, je muzika popularne pop senzacije 70. i 80. grupa ABBA. Dakle, najvećih hitovi grupe ABBA u izvođenju Niškog simfonijskog orkestra. To je večeras u 20 sati. I dvorište univerziteta, bendovi Hazel, Helium i jedan francuski bend. Sve se to, dakle, dešava danas na Dan muzike.
E, imamo još jedan događaj, letnja pozornica, večeras, popularni Rasta drži koncert, a u nedelju, Dani Višenja u Merošinskom kraju, iščekivanju one cene od 50 i 60 dinara, boga mi, od 12 sati pa do ponoći nadalje, bit će zanimljivo na Oblačinskom jezeru. Možda dobra ideja da neće biti problema oko parkinga, prošetate malo i uživate u muzici Tropical Band, u 21 sat počinje koncert, ali tokom dana ima niz dešavanja i folklora i muziki, i riblji čorbi u kotlićima, a bit će i specijalitet od Višenja, sasvim logično. Neko sa nama na direktnoj telefonskoj liniji. Da se čujemo, pozdravimo, dobar dan. Dobar dan. Predstavite se. Ovo je Slobodan, Joco. Slobodan, ovo, izvolite, Niko. Izvolite, Slobodane. Juče smo se čuli, kad je bio Lović, Savjetna ulica je ispunjena jedna dve rupe, što ima je ovdje otišli. Međutim, kod mene nisu došli do Ložoničke. A zahvaljujem se, ja mislim da je bio Lović dok sam ja malo sa zakašnjenjem onog dva. A da li su došle mašine u taj deo Ložioničke? Nisam vas čuo. Hvala. Hvala lepo. Nismo se baš razumeli, ali otprilike i jesmo. Hvala vama, Slobodane. Dakle, u buduće kad se čujemo, ono, da neka bude televizor utišan, pa se slušamo preko telefona, upravo zbog kašljenja od par sekundi, nekako nikako da se ugodimo. Dalje, o događaju. I da, pozorište iz Prištine, koje ima tradiciju 55 godina, zapravo sada živi radi u Gračanici, ansambl Venac, održat će koncert u Nišu, u Narodnom pozorištu, u utorak 25. juna. Na programu će biti najlepše igre i pesme sa Kosova i Metohije, a specijalni gosti biće akademski folklorni ansambl Oro. I šta još da kažemo? Da, zanimljivo, u Leskovcu je počeo letnji festival koji će trajati do 30. juna. Imali smo već karneval, imali smo razne događaje, a večeras gospođa Emili Brot, rađena po delu Branislava Nušića, glavnu ulogu igre Gorica Popović. O događaja koji su ovako aktuelni bili u Nišu, pa izdvojit ćemo dane, odnosno Festival duhovne muzike, zajedničkim nastupom Moskovskog sinodalnog hora, hora i orkestra Radio Televizije Srbije, hora Koro Normalista iz Meksike i Niške crkveno-pevačke družine Branko, završen je 6. međunarodni festival horske duhovne muzike, muzički edikt. Kao bijenalna manifestacija, već 12 godina se održava u Nišu, na svečanom zatvaranju festivalu uz vojstvo maestra Bojana Suđića, zajednički je nastupalo 200 izvođača. E, tako, imamo i lepu sliku. Ova slika zaista fantastično izgleda. To je to što se dešavalo u Nišu. A vidjet ćete kasnije i najavu velikog koncerta koji nas očekuje, 25. koncerta Nemanje, 25. na letnjoj pozornici koncert Nemanje Radulovića. Ali sada, ono što je aktuelno, to su građevinski radovi. Da li možemo da vidimo prilog sa Trga Pavla Stojkovića o radovima? E, može, da vidimo. Evo, radovi teku po planu, u toku je skidanje habajućeg sloja asfalta, paralelno sa tim komunalna preduzeća menjaju instalacije koje je potrebno, trenutno toplana također radi u delu trotoara, radimo planiranom dinamikom, ovo je građevinska sezona, normalno da u ovom trenutku radimo, dan je najduži, koristimo što više možemo vremena kako bi što kraće trajali radovi, sigurno da nije moguće ovakve radove izvoditi noću iz razloga pre svega buke koje se stvara na gradilištu, a kasnije i drugih problema vidljivosti, bezbednosti, mnogo toga utiče na kvalitet radova, tako da radimo kada mu je vreme. Evo, u jeku je građevinska sezona, tako da očekujemo da radovi budu brzo završeni, očekujemo da konkretno na ovoj lokaciji radovi budu okončani sredinom ili krajem sledeće nedelje. Nakon toga prelazimo na Kej Mike Paligorić i dalje po planu vidjet ćemo da li će to biti Kosovke devojke ili neka druga ulica, ali radi se aktivno u gradu, ima više aktivnih gradilišta i vodimo računa o tome da ravnomerno rasporedimo gradilišta kako saobraćaj ne bi mnogo trpeo zbog izvođenja radova i zbog zatvaranja ulica. Mnogo je radova u centru grada i mnogo je gužve.
šta da radimo, to je takva vrsta radova, moramo da radimo pod saobraćajem, ovi ljudi zaista se susreću sa puno problema, ja apelujem i molim na građane i za strpljenje i za poštovanje saobraćajne signalizacije. Malo pre smo imali situaciju u Milojka Lešina gde je autobus krenuo usred asfaltiranja jer nije poštovao saobraćajnu signalizaciju. Trudimo se da apelujemo na saobraćajnu policiju da bude prisutna, da pomaže, da se saobraćaj ubrza, ali, kažem, građanska sezona, molim građane za strpljenje i bit će uskoro gotovo, jer je ovo u interesu svih građana Niša. Otvorili smo mi pre par dana to pitanje da li je možda bolje odgovoreno Miloš Milošević noću da se svi ti veliki poslovi radi, velike rasadnice zatvaraju. I onda je bilo nekoliko uključenja gde su ljudi rekli da, to bi bilo dobro rešenje, što se ne radi noću, haos. A onda se javi sledeći gledač, jer samo fali noću da brče mašine kad treba se spava, mi ćemo ajde da dostanemo. Teško je zaista ugoditi, jer će uvek da bude za i protiv, ali ono što se kaže, mora se nađe i izdržati ove gužve ako znamo da će taj asfalt posle potraje 10 godine da neće biti razloga za rad. A bit će posla za Puteve Srbije i za neke korekcije na koridoru. Hitna dopuna privremene saobraćajne signalizacije u roku od 3 dana na deonici autoputa Niš-Bujanovac. Samo je jedna od 5 mera koje je inspekcija Ministarstva građevinarstva saobraćaja infrastrukture naložila Putevima Srbije koje bi trebalo da sprovedu na koridoru 10. Pa kaže se u ovoj informaciji inspekcijskim nadzorom utvrđeno je da nedostaje signalizacija kojom se označavaju smer i tok preusmerenog saobraćaja kada je put zatvoren. U zoni naplatnih stanica na autoputu u privremenoj signalizaciji nedostaju informacione table iz oba pravca kojima su učesnici u saobraćaju obaveštavaju da su petlje u rekonstrukciji, kaže se između ostalog u saopštenju ovog ministarstva, a u Putevima Srbije i naplatne rampe kažu da su spremne za veći prijem automobila, što je uobičajena praksa sad već krajem juna, početkom jula i tokom čitavog leta, a očekujemo i veći broj vozila, budući da ćemo sada da se bez problema i zastoja vozimo od Subotice do Preševa. Na naplatnoj stanici najstanje redovno. Iako su godišnji odmori počeli, gužvi zadržavanja nema i prolazi se bez problema. Vozači su strpljivi, a slično je kažu i na drugim naplatnim rampama i čitavom autoputu. Sasvim okej za vožnje. Samo u početku je malo bilo od Beograda, dalje nema. Sasvim normalno. Nije mnogo strašna situacija. Nema previše automobila kako u ovo doba godine može da bude. Odlično je za ovo. Za ovo vreme je fino. Nema gužve. Na naplatnoj stanici Najs otvoreno je 7 kanala za naplatu iz Beograda ka Nišu i 4 suprotnog smera. Proteklog vikenda prošlo je oko 64.000 vozila, što je za oko 9% više nego u istom periodu prošle godine. Na naplatnoj stanici Niš zadržavanja nema, iako je saobraćaj već sada pojačanog intenziteta na putevima u Republici Srbiji. Javno preduzeće Puteva Srbije, odnosno sektor naplate putarine, je blagovremeno izvršio pripremu i organizaciju rada pre letnje sezone, što znači da su svi kanali za naplatu putarine i distribuciju kartica u funkciji 24 sata bez pauze. Gužve smanjuje i korišćenje sistema elektronske naplate koji je poslednje godine sve popularniji. U odnosu na isti period prošle godine, broj vozila koja koriste ovu uslugu povećan je za 18%. Elektronska naplata putarine omogućava korisnicima da kroz naplatnu stanicu prođu bez zaustavljanja. Ovaj najsavremeniji, najefikasniji i najisplativiji model plaćanja omogućava korisnicima da uštede svoj novac, a pre svega svoje vreme. Pojačan saobraćaj na Najsu očekuju u prvoj nedelji jula. I još jedna bitna informacija. Ukoliko želite da budete policajac, a imate između 18 i 24 godine položenu B kategoriju, možda je ovo prava prilika da se prijavite na konkursu koji je otvoren do 8. jula 2019. godine. Ministarstvo unutrašnjih poslova raspisalo je konkurs za upis 600 polaznika Centra za osnovnu policijsku obuku.
Svi zainteresovani mogu da se prijave do 8. jula 2019. godine za potrebe policijske uprave u Nišu. Konkurs je raspisan za 50 polaznika, dakle 50 policajaca biće zaposleni ukoliko uspešno završe tu obuku. Pravo učešće na konkursu imaju državljani Republike Srbije, nekako se to podrazumeva, starosti između 18 i 24 godine, koji imaju prijavljeno prebivalište na teritoriji Srbije, završenu srednju četvorogodišnju školu i završenu B kategoriju kada je reč o vozačkom ispitu. Zvone telefoni, hoćemo nekog u program ili ćemo da vidimo priču koja nam dolazi sa trošarine. Ne, idemo prvo u program, izvolite. Dobro jutro, dobar dan. Treba, a zona? Jeste zona, jeste, uživo ste u programu, predstavite nam se, molim vas. Samo da pitam, jedno pitanje me interesa. Juče zvala neka žena za čuvanje. Da, da. Pa me interesuje, ja sam čuvala bake, pa me interesuje da li mogu da dobijem njen broj da kontaktiram sa s njom za čuvanje. Evo, javite se posle programa mom kolegi. Mi pišemo sve, u stvari imam u evidenciji sve brojeve telefona svih vas koji nas pozovete, tako da ćemo vam ustupiti taj broj telefona da se čujete i da povežemo i eto, dobra stvar. Ali to niste morali uživo, ako nije konkretno, možete i ovako izvan programa, jer kad se javim uživo, uvek očekujemo nešto što bi zainteresovalo široki auditoriju. Naravno da ćemo izaći u susret. I meni je drago da smo i za onu gospođu juče one našli televizor, hvala Zoranu Pejčiću, i drago mi je da smo imali povratnu reakciju kada je bilo sugestije istog dela grada, mislim da je to naselje Šljak ili Ložioneška ulica, da se neke poprave. Takođe, biće stavljena na spisak još jedna ulica za greban i asfalt, ne mogu da se setim, bilo je poziva, pa sam posle toga se čuo sa Nebojšom Lovićem. Biće dosta toga i u tom delu urađeno, ono što se skida, deponuje se i kasnije će po prioritetima biti raspoređeno. I posredujemo, nije da nije loše, zadovoljni smo našom ulogom u toj priči, posredničkom, a šta više od toga. E sada, naravno da će mnogi da izaberu predstojeći vikend za sebe onako kako njima najviše odgovara, dobar deo radit će subotu ili nedelju, ali dan i pol slobodnog vremena mnogi će da iskoriste za boravak u prirodu, za neke poslove, za pazar, a straseni ribolovci će na vodu. A pre nego što krenu na vodu, znate, idemo do Igla, jer su tamo takođe svuda akcije, pa i tamo akcije na primamu i raznovrsta ribolovački pribor i opremu. Igla. U nastavku programa govorimo o kulturi. Jako mi je drago što je moja gošća Sonja Vukšinović iz Galerije savremene likovne umetnosti u Nišu. Sonja, dobar dan. I dobrodošli. Bolje vas našla. Boga mi, aktivni ste i jedan veliki grad mora da čini neki kulturni događaj. Pa svi sad očekujemo koncert Nemanje Radulovića 25. Da. A do koncerta Nemanje Radulovića, naravno, dani muzike danas u Nišu, ali i likovni umetnici će imati, grafičari, imaće danas, odnosno narednih dana, zanimljiv događaj, to je grafička kolonija u Sićevu, ali za grad Niš je bitno i taj segment dešavanja. Je tako, jedan grad čine velikim, između ostalih, kulturni događaj. Naravno, a ne samo koncerti estradnih zvezda, popularnih ličnosti. Da, ja se baš radujem što će Nemanja Radulović biti u Nišu u vreme kada je grafička radionica u toku u Sićevu. Nadam se da ću uspeti da sa kolegama dođem na koncert, jer to bi zaista bio za njih nezaboravan događaj, naročito za kolege iz inostranstva koji nam dolaze. Tako da mislim da... Pola sata ranije, Sonja, pola sata ranije. Ako koncert počinje u 21 sat, gledajte, u pola devet budete tamo. Da, bilo bi zaista sjajno. I to je sjajna stvar. Ne samo iz Srbije, ne samo iz Niša, već iz, hajde kažemo, inostranstva. Grafičari važe za izuzetno inteligentne, mudre, pametne ljude. Pa jeste, može da se kaže da su oni slikarska elita. Elita, jeste. Jeste, njih šestoro će doći u grafičku radionicu Sićevo. Ja ću u nekoliko rečenica samo podsjetiti vaše gledalce da grafička radionica postoje od 2005. godine na veliki jubilej 100 godina od osnivanja likovne kolonije Sićevo i na inicijativu nas kolega iz Kustosa, a pre svega na inicijativu Slobodana Radojkovića, došli smo na ideju da osnujemo i grafičku radionicu koja
koja bi bila kao dodatak i još jedna od pratećih manifestacija koje galerija ima u svom zaista širokom repertuaru, da tako kažem. I eto, zahvaljujući zaista angažovanju tadašnjeg direktora Neša Živadinovića i svih nas i Slobodana Radojkovića i podrške Niškog grafičkog kruga i uopšte cijele grafičke, da kažem, kolega svih grafičara iz Srbije, jer pored Beogradske akademije i Smederevske grafičke radionice, nijedna takva ustanova ne postoji u našoj zemlji. Mi smo eto uspeli da obezbedimo presu za duboku, za sve tipove duboke štampe i od tada pozivamo umetnike ne samo iz naše zemlje, nego i iz inostranstva da dođu i borave u Sićevu. To je neka, da kažem, mini rezidens boravak gde se pre svega razmenjuje iskustva iz oblasti grafike i gde se trudimo zaista da pozovemo umetnike iz različitih škola, različitih sredina, različite generacijske dobi, te tako imamo zaista veoma interesantne priče i mnogo toga se nauči za tih 7 dana. Do sada je u grafičkoj radionici... Pričat ćemo o tome. Pretpostavljam da će sastavni deo tog događanja biti prijem kod gradonačelnika. Ja verujem da hoće. Čula sam da nas je pozvao gradonačelnik Niške banje, tako da ćemo biti jedan dan i u poseti Niškoj banji, a verujem da ćemo svratiti i do gradske kuće ovde, ali sigurno ćemo obići sve kulturne znamenitosti Niša, jer to je zaista jedan od obaveznog segmenta upoznavanja ne samo krajolika Sićeva, nego i uopšte svih znamenitosti koje su vezane za Niš. To je lepa vesta. Htio sam pitam, da li ima neke konekcije sa umetničkom školom u Nišu? Školska godina je pri kraju, a pretpostavljam da sva ta iskustva iskusnih grafičara ili delić iskustava može dobro da dođete u deci. Ranih godina smo, kolonija je bila organizovana maja. Ove godine smo to pomerili zbog vremenskih uslova, jer zaista u Sićevu bude hladno, teško je raditi na niskim temperaturama. Problem je pre svega sa bojom koja se teže nanosi valjkom i tako dalje. I zato smo se odlučili da to bude u ovom vremenskom periodu, ali svakako sa umetničkom školom uvek smo imali dobru saradnju. I ranih godina su kolege koje su dolazile iz Amerike i iz Kanade držali su čak i ove predavanja deci o drvorezu, o litografiji, o mnogim tehnikama koje su bile zanimljive za njih. A ove godine će nam se pridružiti i profesorka Ivana Stanković, koja je jedna od učesnica grafičke radionice, tako da to vam je šta ćete više nego profesor grafike, koji je učesnik sa drugim profesorima iz zemlje i iz inostranstva. Dobro, pored Ivane, koga još očekujemo? Pored Ivane, iz inostranstva nam dolazi Roberto Baletti. To je umetnik koji živi u Milanu. Inače je rodom iz Teormine, to je blizu Venecije. On je doktorirao, specijalizirao bakropis i ostale grafičke tehnike i poslednjih godina predaje na Milanskoj akademiji Brera. Ja sam njega upoznala prošle godine u Studenici i on je zavoleo Srbiju i pričajući o grafičkoj radionici poželjela sam da podelim i znanje koje on ima i iskustvo sa ostalim kolegama, jer je on u to vreme u Studenici zapravo u Kraljevu imao i veliku samostalnu izložbu, te sam tako mogla da vidim na jednom mestu ceo njegov opus. I eto, drago mi je da se on odazvao pozivu i da će biti jedan od učesnika. On dolazi malo ranije zbog prevoza i obaveza koje ima na fakultetu, tako da će još u subotu biti u Nišu i imaće tih 6 dana upoznavanja krajolika, Niša i uopšte kolega. A ostale kolege dolaze u ponedeljak. Iz Nikšića iz Crne Gore dolazi Ilija Nikićević. On je jedan umetnik srednje generacijske dobi, prerekla mlađe, vrlo je angažovan u Crnoj Gori. O njemu smo čuli zaista sve najbolje od likovnih kritičara i koleginica koje rade u Muzeju savremene u Podgorici. Veoma je angažovan poslednjih godina i izlaže na mnogim manifestacijama, ne samo u zemlji u Crnoj Gori, nego i u inostranstvu.
Iz Beograda nam dolaze dva profesora. To je Adam Pantić, predaje na Likovnoj akademiji grafiku, i Gabriela Bulatović, takođe ona je docent isto na Likovnoj akademiji u Beogradu. Oboje su zaista nosioci mnogobrojnih značajnih priznanja. Izlagali su svuda u svetu, imaju zaista veliko iskustvo u radu mnogih rezidencijalnih boravka, ne samo u Srbiji, nego i šire. I jedan mlađi umetnik, na preporuku stare naše prijateljice, koji dolazi iz Kragujevca, on tamo predaje kao asistent na Kragujevačkom filozofskom, kako se to kaže, fakultetu umetnosti i tako. To je, kako se zvaše, Filip Misita. Tako da, eto, imamo, da kažem, srednju i tu mlađu generaciju ovoga puta, a svi se bave i bakropisom i svim uglavnom tehnikama duboke štampe, tako da verujem da će biti interesantno slušati njihove priče i uopšte njihove recepture, jer oni su zaista svi otvoreni i svi rado razmenjuju svoje iskustva i dele sa kolegama iz branše, što je meni uvek bilo fascinantno. Nisu uopšte sujetni, nisu sebični, kako bi rekla, nego jedan drugome pomažu i zaista dele ta neka dugogodišnja iskustva. Ja samo vas slušam, Sonja, pa se sećam tih vremena kad sam bio školarac, kako su tu bila ozbiljne škole. I nismo bez razloga, pošteno rečeno, najviše volili fizičko, likovno i muzičko. I tu su većina mala petice, tu smo svi volili. Pa na likovno smo radili kao deca te tehnike. Šta mislite, da li su danas ta tri predmeta konkretno, da li je najpopularniji ili jedan od tri najpopularnije predmete u školi likovno danas? Pa, u eri pametnih telefona, kompjutera i svega što poželimo, što možemo da crtamo i te tehnike. Pa jeste, ja mislim da je još više ona dobila na značaju, naročito umetnost, ako nju možemo izdvojiti, zato što deca zaista sjajno barataju telefonima i svim mogućnostima koje pruža taj mali kompjuter, tako da se svi uglavnom danas bave umetničkom fotografijom, što je jako interesantno, što je, to je jedan segment... I vrlo, vrlo kreativno. I veoma to dobro rade. Umeju da u Photoshopu srede ne samo sebe, nego i pejzaž ako rade i tako mnoge sekvence koje slikaju. Tako da verujem da su nam deca veoma kreativna i da idu u skladu sa tehničkim dostignućima i da to prate odlično. Neverovatno kreativno. A vidim da i profesori to podržavaju. To je montaži. E sad, možemo da imamo zamerke na fizičku kulturu. Jeste, to mislim da je malo zastupljeno fizičko. Na muziku, to i to ne možemo u njihove ukuse da diramo, jer je naše vreme obeležila neka druga muzika. Da, ali opet im YouTube pruža mogućnosti da vide i da čuju, zapravo da čuju različitu vrstu muzike, pa i u tom pretraživanju, verujem, da mogu i da prošire malo svoje interesovanje. Ja sam, Sonja, bio odušeljen kad sam vidio, sarađujem sa Etošom Mija Stanimirović, imaju tamo odeljenje televizije i montaže, kako montiraju, kako rade ona deca, skidam kapu, a gledam i na YouTube-u, kako vezuju kadrove, talentovana smo nacija. E sad, za neke stvari manje, ja kao volio bi u sportu da smo takvi kao u ovim tehnikama, ali to. Znači, definitivno, omogućila razvoj te kreativnosti ova nova tehnika. Dobro, naravno da ću da pitam za onu izložbu u kojoj bruji ceo grada, boga mi i regiona, što studenci očekuju septembra meseca, nadam se još uvek očekuje, Sava Šumanović, to je rešena, nema tu nikakvo. Naravno. Nismo pričali jedno mesec dana, pa reko proverim samo da li se radi na tom projektu. Da, radi se na tome. To će biti u septembru i uveliko koleginica koja radi na toj izložbi priprema u kontaktu je sa kolegama iz Save Šumanovića, tako da to je u pripremi. Poklonicima te lepe umetnosti i nije potreban poziv, doći sami, ali iskoristit ćemo priliku, Sonja, da pozovemo ne samo grafičare, već i umetnike iz Niša, studente Fakulteta umetnosti i srednjoškolce, da neko vreme podele sa vama. Grafičari su ljudi koji će vrlo rado razmeniti rečenici i neke iskustva sa decom. Otvorena je likovna kolonija. Dakle, pre svega njiha i sve ljubitelji umetnosti
u neko doba, je li tako? Radit će se, ali bit će vremena i za takve razgovore. Naravno, grafička radionica je otvorenog tipa za sve zainteresove, naročito i za kolege i studente, buduće umetnike, a i za sve ljubitelje umetnosti. Mogu da dođu, znači, od ponedeljka pa do nedelje, od 24. dakle do 30. juna. Umetnici će biti u Sićevu, možda sa malim odlaskom do grada ili do Vidikovca, obilaska Sićevačke klisure, ali u svakom slučaju svo ostalo vreme provešće gore u zgradi likovne kolonije Sićevo, gde je i naša grafička radionica, tako da eto ko bude poželao da pobegne od vrućine i od gradske žege i gužve, neka dođe, neka se druži sa nama. Da, boga mi, beše juče vrućina u Nišu, beše, a gore u Sićevu, grad provala ovakva katas, potop. Potop za 15-20 minuta. Sonja, znaš uvek da volim da te pitam ono, šta ima novo u tvom umetničkom životu, šta stvaraš, šta radiš trenutno? Trenutno, pa ništa značajno, ništa veliko. Trudim se da zaista imamo veliku dinamiku u Galeriji savremene umetnosti, pa sam tu malo više posvećena i obaveze oko dece. Ova mala mi je sada upisala, zapravo završila čuvenu maturu malu, tako da smo i to preživjeli. A tu i tamo ponešto pišem, slikam, radim mozaik, eto, ništa. E pa sjajno. E, sjeća se, kako smo mi učili u školi da radimo mozaike? Kupovali smo listiće u raznim bojama, a onda seckali, jel tako, makazama i pravili mozaike. Prvi korac, mislim, da, jeste, šesti razred osnovne škole. Šesti razred osnovne škole, a onda smo onako, to je bio drugi sistem. Nije bilo tih materijala, niti kao recimo u hieroglifu. Danas kad odemo u Voždovu ulicu, maltene sve što je potrebno slikarskog materijala, tada smo imali na trgu Oslobođenje u onom pasažu, je li tako? Tu je bila knjižara specijalizowana. Da. Dobro, Sonja, vidimo se na slikarskoj kolini. Meni je drago kad se organizuju i kad se najavljaju ovakvi događaje, jer smatram da je gradu Nišu i tekako potrebna kultura. Hvala vam što nas pratite u svakom slučaju. Hajmo da vidimo kako je izgledala najava koncerta Nemanje Radulovića. Dakle, utorak 21 sat, obavezno tvoje drugare slikare pola sata ranije na koncert da bi izbjegli onu gužvu. Hvala vam puno. Vidimo se. Najava koncerta Nemanje Radulovića. Jedan od najharizmatičnijih violinista današnjice, svetski virtuoz Nišlija Nemanja Radulović, posle 4 godine nastupiće u svom rodnom gradu. Na koncertu će biti izvedena dela Baha, Vivaldija, Čajkovskog, Hačaturijana, Šostakovića i Rimski Korsakova. Ovaj koncert je inače poklon grada Niša svojim sugrađanima, svim Nišlikama i Nišlijama koji žele da vide ovog umetnika svetske reputacije. Zbog velikog interesovanja, kao što sam rekla, ja molim sve one koji žele da čuju Nemanju Radulovića da dođu ranije na letnju pozornicu, jer sam uverena da će letnja pozornica biti mala da bi primila sve one koji žele da prisustvuju ovom koncertu. Koncert se realizuje pod pokroviteljstvom grada Niša u organizaciji Studentskog kulturnog centra Niš i Niškog kulturnog centra. Podršku su pružile i Turistička organizacija Niš, Gradska opština Medijana, Fakultet umetnosti u Nišu, Parking servis i JKP Medijana. Ista pravila važe za sve. Dolazite na letnju pozornicu, ulazite, zauzimate mesto koje vam odgovara tamo i nakon toga se u određenom trenutku, ukoliko postoji procena da već postaje rizičan broj ljudi koji se tamo kupio, u tom trenutku će se kapije letnje pozornice zatvoriti kako bi se koncert održao u skladu sa najvišim mogućim standardima. Prenosim njegove pozdrave građanima Niša, spreman je da realizuje spektakl, a Studentski kulturni centar je za tu priliku uradio sve neophodne tehničke pripreme. Pozivamo građane da pokažemo našu spremnost, toleranciju, ljubav prema Nemanji Raduloviću i da svi zajedno učestvujemo i uživamo u veličanstvenom događaju. Nemanja Radulović poslednji put je nastupao u Nišu decembra 2015. Karte za njegov koncert prodate su za jedan dan, što se ni pre ni posle toga nije dogodilo ni jednom umetniku u Nišu, kažu u gradskoj kući. Završit ćemo naš program na jedan ne tako uobičajen način. I moj gost je jako, jako poseban i prosto sam poželao pred vikend da začinimo ovu našu priču, a rekao na poseban način, i da pošaljemo jednu jaku poruku. Pre par dana šetam se grobljem, starim grobljem ovde, i srećem jednu devojčicu. I ona kaže, dobar dan, čika Žiko. Mala, nema više od 7-8 godina, rekao bih, znam njenog tatu.
Pa rekao, kako ste, Dušo? Pa evo, malo šetam. Pa šta radiš? Pa kaže, eto, šetam, spremam se, ja tebe volim onako ujutru da vidim na TV-u. Meni nam, kao mi nije prijelo, prijelo i tako. Ja kažem, pa dobro, a šta ti inače ovako voliš da reši? Kaže, ja bih volao da budem glumica i krenemo mi u razgovor, tako, pričam sa detetom od 7 godina i mucak da tako mudro zbori kao da pričam sa barem 10 godina starijom od nje. Na kraju, kaže, pitam je nju, a znaš li, počnem ja neke pesmice, ono, od Ringi Ringi, Raja pa nadalje, ono sve što smo učili, od Crvenkapi, a ona mi odrecituje pesmu, ja padnem u nesvest i odlučim da te lepe stihove koje ona sada u prvom razredu osnovne škole zna i šta sve zna, podelim sa vama. Sa mnom u studiju je Katarina Andrić. Katarina, dobar dan. Dobar dan. Dobar dan. Šta ti radiš ovako u životu? Pa, igram se napolju. Igraš se napolju. E, to je nešto što sam želeo da čujem. Katarina najviše voli šta da se igra? Žmurke. Žmurke? Da se, da preskad se rasteš, da se da. Uzgrađa... Da vozim bicikle. Voziš bicikle. A šta je sa telefonima? Ništa. Ili imaš ti telefon? Imam. A jel koristiš taj telefon? Igraš video igrice? Ponekad. Koliko to ponekad? Retko. Retko? Da. E, dobro, a... Čujem, bila si juče. Hoćeš da budeš glumica, je li tako? Da. Gde si bila? U dečiji centar, da? Tamo u... Na Grobarsko, tako da kažem. U ono... Blizu Grobarsko, ona zgrada. Dobro. I tamo si se prijavila za školu, je li tako? Glume. A šta bi žela sutra dan da budeš kad porasteš? Pa glumica ili veterinar. Zašto veterinar? Zato što puno volim životinje. Divno. A voliš i da recituješ? Da. I kad si naučila ti onu pesmu? Sa 5-6 godina. Ti si mnoge pesme naučila, ja bih želao baš tu pesmu da čujem. E možete i sada, draga moja Kaća, tako kako sediš i tako kako voliš da si igraš žmurke, jurke, rasteš, da trči oko zgrade, da tu malu energiju, tu priču proširimo, pa ima mobilni telefon, naravno, ali ne igra igrice i želi da, iako je završila prvi razred, je li tako? Da. Sa najboljim opisom i opisima i karakteristikama, želi da tokom leta nešto lepo radi, da uči glumu, da se nekako zabavlja. I voli da uči pesme na pamet i da recituje, iako je komunikativna. I da čujemo tu pesmu, zlato moje. Pozivna ljubav. Ja i moji drugovi iz škole pozivamo deću da se vole. A molimo i roditelje isto da nam mržnjom ne kvare detinjstvo. Ne mani što nisam među onima koje leže na milionima. Nek mi stalno sunce sija i nek se svi vole ko ti i ja. Ne slušajte Vavu i Orvela. Ovi svet se neće ugasiti. Ljubav nas je na zemlju dovela. Ljubav nas može i spasiti. Hvala, Dušo. Hvala ti za ovu priču, za ovu divnu recitaciju, samo napred i tu tvoju energiju ono, prenesi na svoje vršnjake. Igrajte se što više, iskačite se, jurite se i razvijete zdrav duh i čuvajte se i pazite. Bila ovo Katarina Andrić, a lepa priča se nastavlja i onako niški u nekim kafanama, a Dušanov konak je divno mesto sa sjajnom, jednom od najlepših niških bašti. Ajmo da vidimo kako to izgleda tamo. I tamo i na tom mestu, i kao što Kaća reče, na svakom mestu širimo ljubav. Kaća i ja vas pozdravim, dragi prijatelji, i želimo vam prijatan i lep vikend. Hvala ti, Zlato, još jednom. Ajmo da vidimo. E, to je naša Kaća. Hvala vam, dragi gledoci, na pažnji. Bože zdravlje, ponovo od ponedjeljka od 7 do 10. Pratite naše vesti. Moja koleginica Brankica Jovanović, reći će vam dobar dan, tačno u 3:30 iz ovog studija. Svako dobro.